Čoveka je udario grom dok je bio na fudbalskom terenu u New Jerseyu, a zvaničnici navode da mu život spasio jedan policajac. Erik, star 39 godina, želeo da završi farbanje linija na fudbalskom terenu pre nego što počne kiša. Međutim, nesrećnog čoveka je u jednom trenutku udario grom. Video snimak sa sigurnosne kamere pokazuje kako munja silazi sa tamnog neba, u pozadini se čuje i grmljavina. Čulo se kao eksplozija bombe, rekao je komšija. Pogledao sam kroz prozor, vidim tipa tačno na sredini, onda pada dole. Jedan policajac se baš u to vreme našao u blizini. Sedeo sam u kolima i video baš veliki udar groma, ispričao je kasnije na konferenciji za štampu. Odmah sam pomislio da mora da je negde u blizini. Nakon toga je otrčao na teren i počeo sa reanimacijom nastradalog. Mogao sam da vidim šta se desilo, ispričao je policajac. Na njegovim rukama su mogli da se vide tragovi opekotine, tako da sam znao u čemu se radi. Tako da sam znao da moram da krenem da reanimiram da bi mu srce ponovo proradilo. Erik je došao svesti u kolima hitne pomoći koje su ga vozilo u bolnicu. Jedan od njegovih prijatelja rekao je kasnije za medije da se on uopšte nije sećao događaja. Sećao se da je radio svoj posao i da se probudio u kolima hitne pomoći, ispričao je prijatelj. Na osnovu informacija kojima raspolaže Nacionalna uprava za okean i atmosferu u SAD-u, svake godine oko 20 ljudi pogine od udara groma, a nekoliko stotina bude pogođeno.